I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Skyblock, mi smo tu sa Nenadom. Da. Znači, sad ću vam pokažem šta smo mi uradili u prošloj epizodi. Kao što vidite nismo snimali, znači stepenice smo završili. Pa vidite na što mislim, hop, spustite se ovako. I gotovo, znači spustili ste se dole. Ako hoćemo brže, samo skočimo dole na vodu i znam šta ću da radim. Imam 26 kamena. Ovu vodu da malo bolje uradim. Desna je neka voda, neko ostane, evo ja ću ovdje malo sa strane da bi brže išlo. Da, nisam rekao da je tu sa nama Nenad. Da. Ili sam rekao? Pauzirat ću pa kad sakupim malo kamena vidimo se. I ljudi, evo kao što vidite, ja sam jeo i skupio sam kamena. Ja sam mislio da u ovoj epizodi radim drugi sprat. Znači, htio sam da radim drugi sprat. Ne, ako bude htio može da mi pomogne. Ja ću ovaj dan da, Nikola, ja ću ti doći, čim pokupijem puno hrane, puno. Ti si dole? Da. Nisam ne znao. Sam ne dobijem ništa, izvini. Koker. Ovo super. Nikola, napravi pećnicu. Imam pećnicu. Dobro. Ne moraš da pravi. To jest, što ja skidam, kako sam se zajebao. Nikola, strava, kad ubijem beži ti sad. Dostavit ću ovo pa čim uradim. I evo, radio sam. Sad sam htio da... Džabe sam krenuo da rušim. Mi ga kram, nešto poraslo je drvo. Zovi drvosić. Ti si drvosića, pa ja te zovem. Treba me platiš sekiru. Platit ću taj da prvo radi pa ću onda. Jezda je malo sporije kad... Ja ne bih rekao da ću da stignem. Ne bih rekao da ću da stignem za ovu noć. Za ovu epizodu mislim. Ti Hladro je to. Ajde prvo lize spavaš pa ćemo onda. Ajde. Pokazao sam vam na Joystick Gaming kako možete da routujete telefon. Nisam ja te ni pipnuo. Treba će mi još kamena. Nešo. Rudna. Ti si... Kamenđi. Valjda rudar. Pa ne kopam ti rude nego kamen. Pa šta je kamen nego ruda? Crko si. Koji put? Da izjebo sam se ladno. Fali mi još možda jedan stek kamera. Nije to. Koliko stvari ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiji skupiš? Si lud, šta si uradio ovdje? Odmah uz kuću posadio sve. Jebarat? Nije. Šta si odmah sve uz kuću? Da ga se taras. Da ga se tarasiš. Gledat ću ja da ga posadim.
Tu. Večeras idemo da se bijemo sa zombima, pa da napravimo bombu. Znači, defektal je na najteže. Nema više varanja. Bre, okrenu se na pačke. Da, pa sam dole. Zabagovalo mi ceo telefon. Zabagovalo mi ceo telefon, morat ćeš da izađeš. Zastopirat ću. Izvinite što mi je zabagovao telefon. Ali nisi ti kriv. Pa nisam ja. Telefon je kriv. Opet se okrene. Sipao. Vidi. Ovo sad se treba pesti gore. Ja mrzim ove merdevine. Posadi odmah tu drvo. Stari, ovo mi se ne sviđa ovdje. Je kamera. Da li imamo čestu? Da. Pošto ja sam provalio da ne može na stone slab. Da, kao što sam rekao, ne može na stone slab. Još jedan krevet imaš. Zašto ću ti? Zaboravio tebe. Pa imam ja. To dole ne spavaš. Pa nećeš ti valjda spavati na 2 kreveta. Ne. Ako nam se bude preživio Mihajlo. Ali ja. A ne bi rekao. Ti živiš sad gore. Tvoj krevet. Gore u čestu. Čim mi ti skupiš kamena, ja ću živjeti gore. Ne, imam ja još tu da puno da radim. Aj, treba će ti jednu stek. Sigurno. Da ću pozovem neko drugo udar. Pa ti si najbolji. Šta bi ja mogu da radim? Ćete gledam. Znam šta bi mogu ja da radim. Halo? Šta nimam ja zemlje kod sebe? Tek 5 imam. Skupljaj. Može i ovako. Op, da. Ne bi rekao će ovako da poraste. Ja ću da isperim, to neću. Još ću ovo trulo mesa. Kad već možda što da se ne potroši. Ode dole, ćaš. Da li ću se udaviti? Šta radiš? Pravo, samo ideš ka vodi. Skačeš ka vodi. Nisam se udavio. Ti si krenuo se daviš na je. Ja bi mogao malo zemlje da skupim. Pukla mi lopata. Ja napravim novu lopatu, novi mač.
I novi kran. Sekira će moći još malo da izdrži. Sekiru daješ meni? Da. Lakše se kad zakreneš ka vodi nikad ti ne ideš kod glavu. Ne, da mogu padnem. Ja sam još poraslo jedno drugo. Gdje? Šta gdje? Gdje da? Iš za tebe. Brate. Evo sad ga ti ja radim. Ja radim sad kao rudar za ovdje. Ujebem ti mater. Ispadi mi telefon. Stiki bombe. Stavim napravim to i da završam epizod. A čega da napravim, baš me interesuje. Prvaj foru, ovo je tvoj kamen, ne mogu da ga pokupim. Ne znam. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!